poštovani gledalci, evo nas ponovo u 17. bicirku. Klub Park sa nama je momentalno jedan od poznatijih DJ-ova u gradu, a to je naš prijatelj Rispeto. Rispeto je zadužen u ovom lokalu da nam uvek nagovesti šta se dešava u narodna dva vikenda. Pa te molim da i ovoga puta to kažem. Pa, za 25. i 11. očekujemo našu Eristov party. Znači, da proveselimo se malo, svako ko bi trebao da dođe, trebao bi da navrati. A onda posle toga, kad pređemo u decembar, pošto nam je toliko ladno i sve kompletno, napravit ćemo jednu tequila party, da se zagrijemo malo, biti ekstra. Znači, da ponesemo soli od kuće, da se zagrijemo, ima soli ovde, valda? Ne, imamo mi dosta soli, naručili smo, ima dosta. Jel da možeš od prilike napomenuti šta se dešava u Sparksu za novu godinu? Pa za novu godinu, kao i uvek, ludi provod. Mi nemamo uživu muziku, dva DJ-a, ima da vas zabavlja celu noć, bit će ekstra, znači ima da lepo knjižemo u novu godinu. Možemo sad već početi da se prijavljujemo lagano za novu godinu. Pa počet ćemo uskoro da napravimo prijavnice, tako da bit će sve na vreme. To je to. Ništa, vidimo se na partijima svakoga petka, subotom i isto tako DJ Rispeto, DJ Krim, DJ... Bobby B i DJ Zele. Eto, sve smo ih nabrojali, jedan veliki pozdrav iz kluba Sparks, od Rispeta i Pište. We'll be right back.